11 takmičara, 5 bronzi, 1 srebro i 2 zlata. Uspjeh je koji su mladi takmičari judo kluba Crvena zvezda sekcija Stara Pazova zabeležili na takmičenju Srećno održanom protekle nedelje u Boru. Sonja Lazović i Maja Mazinjanin okitile su se najsjajnijim odličijem. Imala sam dve borbe. Prva borba mi je bila teška, a drugu sam odmah bacila. Baš mi je bilo lako. I došla si do zlata. Kakav je osjećaj? Pa, baš mi je bilo lepo. Je to prva medalja? Da. Imam trening je 5 puta nedeljno, a odricanja bila su veća s obzirom da sam morala skidam kila sa 49,5 do 46,9. Mislim, bilo ih je, ali morala. A kako se uklapaš sa školom? Sa školom, pa dobro je, ali imam i privatne časove i engleski, matematiku i sve, svašta. A moram, šta ću. A reci mi, je li imaš neki cilj? Pa trebam uskoro da krenem na Marakanu, pa imamo cilj da budemo što bolje. Uz brojne treninge, disciplinu i trude, rame uz rame stoje i ovakvi uspesi. Zbog čega treniraš judo? Pa da bi se odbranila i da bi išla na takmičenja i tako. Je li zabavno na takmičenjima? Da, ali malo trema kad dođe na red. Jel si učestvovala i prethodno na nekim takmičenjima? Bila sam još na takmičenja. Jel imaš još neku medalju ili? Imam, mislim, 17 ili 18. Protivnica je bila teška, nju izgubila sam, ali drugu borbu sam radila sa svojom drugaricom i nju sam pobedila. Na takmičenjima je mnogo lepo što se tamo zabavimo i bude nam divno i u busu nam bude lepo zato što se rasporedimo, sedimo s kim hoćemo i pričamo i bude nam zabavno. Jel to isto čar treniranja i to putovanje i takmičenja i druženje? Nije, samo želim da budem bolje od ostalih i to je to. Znači ti voliš najviše takmičenja? Pa, od prilike na svako idem. A reci mi, je li imaš neki cilj? Da postanem prvak sveta. Osvojene medalje predstavljaju ogroman podstrek za dalji rad i još veće uspehe u budućnosti. A tu su i takmičenja koje, kako kažu treneri, deci izuzetno znače. Svake nedelje imamo takmičenja različita u zavisnosti od starosnih grupa. I to je vrlo pogodno za decu iz razloga što njih ta takmičenja ne uče samo judou i ne doprinosi im samo iskustvo, već i prijateljstva, na neki način tako odrastaju, trude se, rade, tako da postaju samostalniji. Prvi utisak koji sam stekao dok sam bio ovde jeste da ima jako puno dece i dečaka i devojčica, što je za mene kao trenera izuzetno dobra stvar jer imamo jako puno dece s kojima možemo da radimo. Primetio sam također da su i deca i dobro vaspitana i da slušaju, tako da disciplina nije nešto sa čime imamo velike probleme na treningu i rekao bih da tehnike koje mi pokušavamo njih da naučimo da jako brzo usvajaju i da će jako brzo da napreduju zbog toga. Nakon ovog uspeha, članovi Zvezdine sekcije u Staroj Pazovi nastavit će sa intenzivnim pripremama za naredna takmičenja. Vezivanje uspeha za kontinuitet rada i stalno uspinjanje na sportskoj lestvici postavlja osnovu za nove ambicije i osvajanje još više odličija.